con la que ir. Queda, va, ri. Queda, va, ri. Queda, va, ri. Queda. Mi, gde odavde ova ruka sklanja ove dve ruke, tako da pravim korak ispred njega. Ovo je irin, da vidite još jedno. Znači odavde, kada ovom nogom korakam ispred njega, tamo, ovo je irin. E sada ćete probati tako da u ovom momentu uradite ovo pa da odete fenkan na ovakav način. Tako da to ste izgleda ovako. 1, 2, 3, da li vidite? Još jedno. 1, 2, 3. Sad idem sa spoljašnje strane, ne idem ispred njega, nego idem oko njega. 1, 2, 3.